zaluđuje rodeljstvo. Šta ću bedna, kuću? Pomoz Bog, Maro. Bog ti pomogao, Kosta. Bog ti pomogao, deda Kosta. O, da nam hoće pomoći Bog u ova luda vremena. Koja te nevolja snašla, te si tako uzrujena? Dede, kaži, možda možemo što god pomoći. Kako koja nevolja, zar niste čuli? Staran Sava pripoveda ovoj našoj neči da im može otvoriti četvor oči. Da, da, tako im govori, a deca ko deca. Trče za njih, slušaju, onda dođu nama pa ti dišu. Hoćemo i mi četvor oči. Hoćemo i mi četvor oči. Ma šta pričaš, Maro, kakve četvore oči? Bog s tobom, ženo. To u svetu još bilo nije da neko ima da je četvore oči. Pitaj ovu usijenu glavu, kakve četvore oči? Veruješ li ti u to, Ratane? Zašto ne bih verovao? Otac Sava je dobar i učen. Daje vam orahe i suve šljive, tetošiva si mazi i pazi. Nije tako, majko, priča nam lepe priče i starine, Milina ga je slušati, Milina ga je slušati, i tako u pet celo oko, svi vele da ga je Milina slušati. To je, može biti neka šala, Boga mi, ja ti to ništa ne razumem. Bila bi šala da nije podulio decu, pa sad hoće da imaju četvor oči. Ovi moji ostali čute, ali Radana ne mogu da smiri. Nemoj da brineš. Odvedi sina popu, neka porazgovaraju. Pa kad se dete samo uveri da je to bila šala, smirit će se. Može njemu da se to nekako drugačije kazalo. Šalio se otac, a dete po dete. Nije šala, deda Kosta. Tako je sve, zaista. Četvore oči. Idi, dete, smiri Bogu. Ko može poverovati u to? Mogu ja. Jel vidiš, Kosta, brate? On veruje. A što je pisano da treba slušati roditelje, to ništa. Ni otac Sava nije poslušao svoje roditelje, već je tajno pobegao na svetu Boga. E, moj sinko, svašta se priča i pripoveda narodu, a jedan je otac Sava. I tako je njemu Bog dao da ode u manastir, a tebi bi bilo bolje da uzmeš grabulje u šaku. Plastit ću ja, i grabuljati, i orati, i sjerati. Pomagat ću roditeljima u svemu, samo želim da imam i četvor oči. Ti si malo i ne znaš šta je za tebe najbolje. Kada bi deca to znala, ne bi bili potrebni roditelji. Dosta je prazne priče. Možemo mi ovako do sutra, nego put pod noge Maro pa kod oca Save. On će jedini razrešiti ovo čudo. Dobro kažeš, Kosta. Hajdemo, Radane. Bog vas blagoslovio. Sami ga je Gospod Bog poslao. Hajde, Maro, ne čekaj, priupitaj oca. Oprosti, oče Sava, moram nešto da te pitam. Pitaj, Maro, ko pita, ne skita. U narodu se priča kako ti deci daješ četvor oči. Ne dajem ja, Maro, daje otac naš nebeski, a ja u tome samo pomažem. Ne zameri mi, oče Sava, ja sam prosta žena. Ali, ako je istina to što govoriš, bi li ti pomogao da i moje dete dobije četvor oči? Bih, Maro. A kako to može biti, oče Savo? Vidjet ćeš, samo odvedi dete u onu belu kuću na brdu koja se zove škola i ostavi ga tamo godinu dana. Godinu dana? A ko će ovce da čuva? Ko će na njivi da radi? Ko će krave da vodi na pašu? Ko će oko ostale neči da mi pomogne? E, pa sad ti odluči, Maro, ja ti reko. Majko, molim te, odvedi me u školu, a kad se vratim, pomagat ću ti više nego do sad. Molim te, majko, da ja dobijem četvore oči. Dobro, sine, ako toliko želiš, i ako otac Sava kaže da ćeš tamo dobiti četvore oči, odveš ću te. Blagoslovi ga, majka Maro, tvoj majčinski blagoslov veliki je pred Bogom. Neka te Gospod blagoslovi, čedo moje Radane, i neka ti podari ono što od njega išteš, na spasenje.
ali vreme leti, prođe godina po dlanu dlan. Eto, vrati se i Marin, vrati iz škole. Pomo zbog Maru, usi se opet zaputila. Šta da ti kažem, brate Kosta? Dođe dete iz škole, a ja ne uzna sve zadovem gde su te druge oči. Samo što me osupe pogledajući, a ono nikakva razlika. Dete opet ima samo dva oka. Pravo da ti kažem, mnogo sam se naljutila. E, uzdi dete za ruku, pa potpokla. Da ga priupitam šta obeća, pa se ne ispuni. I ja ću malo s ovom, baš me zanima šta će ovdje sama malo reći. A šta ti ovdje vidiš, čedo moje? Slušaj, sine, naslov oca svojega i ne ostavlja nauke matere svoje, jer će biti vjenac oko glave tvoje i grivna na grlu tvom. Sine moj, ako bi te mamili grešnici, ne pristaj. Ako bi rekli, hodi s nama da vrijegamo krv, da zasjedamo pravo izvršno. Odakle to sve tebi u glavu dođe, sine? Tako ovdje piše, majko. Tako piše? Zar to nisu samo neke sitne šarice, kukice, tačkice, crtice, kružići, kvrti i karakonđule? To su slova, majko. Slova? A kako ti znaš šta znače to slova? Znam, jer je u školi dobio još jedne oči. E, moje dete, lepo ti nama zvoriš. A šta ste još u toj vašoj školi naučili? Učili smo o strihogosta i priče i priče i pesme. A evo i moji školski drugari. Pomože Bog! Pomože. Zdravi bili, de, pripomozi da mi malo. Ajde, Miloše, kaži ono našu školsku recitaciju. Danas zvona Svetar zvone, ratar, lekar, rudar prenja, a posebno učenici slave svoga svetitelja. Rasto beše njemu ime dok je mali kovid bio, a onda je sveti postao jer je Boga umilio. Poslušajmo i mi reči što kroz večno sama zbori, molimo se i pazimo nek taj žar u srcu gori. E, sad ću nema moja drugarica Slava. Sveti Sava, to je bila školska slava. U škole je još od jutra sjala s polja i izutra od svetlosti naših glava. Stari smo lepi i veseli, mi smo stare zastave probojke kao da smo s neba doleteli i pevali školsko slavopolje. Na podne se naša pesma vila, požar ptica koja širi krila i nadreće orke po poli i dugove oko naše škole. U dvorani puno roditelja, puno i slika i suvih venčića, slavili smo prvog učitelja Svetog Savu Ranska Nemanjića. Te pesme su odavno umukle, pevo šeće još neki baki, što u praznikom cuka i muluke, jer nisaju slavinske čitavke. A da nije svrstan među svece, u njemu ne bi sada rasla traga. I sada bi bio pesma dece, i sada bi bio školska slava. Prosvetaše se tikve i pece, podiže se makla zagorama, očekaj smo drugčije mesece i vrati se naš posvetitelj Sava, da nam opet bude pesma, da nam opet bude školska slava. Majko, što plačeš? Plačem čelo milo od radosti. Gledam tvoga brata Radana kako sipa iz rega uzbrus, pa mi milo oko srca. Gledam da onako pa mislim. Istinu je starac govorio, blago meni do Boga mi Boga. Imam ti ja nam nešto reći. Istorija je njena započela. Digao je školu do svetu. Sve nam sveto njim je započela. On je sveti, sveto mu je delo. Vidi ti moje milice, otkud u tvoju malenu glavicu ovo slovo učeš. Pa da rada me naučio.
njemu majkom. A hoćeš li ti meni dati da ja kao on imam četvore oči? Šta je ovo ljudi u sve došlo? Zaraz je neka da svi hoće četvore oči. Dobro, dobro, dok porasteš, vidjet ćemo. Hajde čedo radami, pričaj nam šta ste učili još u toj školi. E da li bi se i nama maturima neko ko otvori na četvore oči? Neko kluca majku, evo nama, našeg oca dragog, blagoslovi oči. Bog te čelo blagoslovi, u dobri čas dođu kod vas. U dobri čas dobri oči. Blagoslovi mene staru neznalicu što posljednjak u tvoje reči. Blagoslovi ovu zlatnu dečicu našu sa četvore oči. Ko uči, daj je sve, zapraveš i sreća. Daj neće znati šta je kutka, ja, ko u starosti dok je još je mlad, radite vazda i složno i mudro, pa da nam srećan bude srpski rod. Vi ćete sami i potomci vaši, vašega truda, uživati plod. I mi ćemo tebi reč pošteno dati, da ćemo te uvek rado poslušati, da će naša noga svetlom stazom ići, i svoje staze da nećemo sići. Neki dana sa zvonika iz našeg divnog hrama odjekuje pesma slavi, uspitnimo s ljubavlju